mi nemamo više tu kulturu brige o sebi. Znate, opet nemojte da zaboravite da u načinu života nas ljudi navika igra jako veliku ulogu. Ritual igra jako veliku ulogu. Ako vi imate jednom nedeljno taj sat terapijski gde vi odete na psihoterapiju, jedan deo te priče je što je to ritual i što vi možete da računate na taj sat i što vi dođete na jedno mesto gde sednete naspram drugog ljudskog bića, ostavite telefone, nema televizora, nema svih tih distraktora koji pokušavaju da sa svih strana otkinu komad vaše pažnje. Otkinu komad naše pažnje, tako da bismo kupili tamo neku dranguliju koja nam najverovatnije ne treba, ali je jako popularno imati je. I sad zapravo mi imamo jednu novu situaciju, a to je da imamo jedan ritual, jedan običaj, jednu naviku. To je nešto što smo izvesno. Mi izgubili. To je nešto izvesno. To je nešto izvesno i to je nešto što smo izgubili u načinu života. Kad uđete u, ne znam, dnevnu sobu naše prosječne porodice, šta vidite? Vidite televizor i vidite sad tu, ne znam, dvosed, troset, kanabe, stolice, sve je okrenuto ka televizoru. Mi više u našim domovima skoro da nemamo kutak, to je nekad bila trpeza, jeli? Sad se i to, pošto jede kako ko stigne, jer svi žive živote po nekim svojim dinamikama, pa ne možemo baš ni da se toliko sačekujemo. Izgubili smo čak i taj ritual zajedničkog obedovanja. Znači, mi više nemamo taj ritual da sednemo jedan sa drugim. Mi sednemo, izađemo, ne znam, u kafić, pa sednemo jedno naspram drugog, pa smo više sa telefonom nego sa tom drugom osobom. Na nama kao na društvu, a i na nama kao pojedincija možda još veća odgovornost, da u svom životu razvijamo sad ponovo, da, i to je teško, najteže je boriti se protiv navika, jer navike imaju veliku inerciju, veliku snagu, da razvijamo te navike za te situacije u kojima bismo mi mogli da eventualno probamo da se malo više sretnemo i da zadovoljimo nešto od tih potreba viših psiholoških takozvanih potreba. A ipak bazičnih, da. A ipak bazičnih i jako važnih. Tu se čak vodi jedna polemika u psihologiji koja nije bez osnova. Da li je su stvarno, jer izgleda nama ljudima pripadanje je potreba koja je čak bazičnija od opstanka, od potrebe za opstankom. I mi smo skloni da se žrtvujemo. To su ove istraživanja vezane za sirotište, jer tako? Pa i za sirotište, i ne samo za sirotište, prosto imate hiljadu nekih situacija gde ćemo mi kao ljudi radije da biramo da pripadamo nego da, pa u krajnjoj da preživimo. Da. Ne znam, rat je donekle takva jedna situacija u nekom smislu. Ono što sam ja želela da pitam je koliko je, znači, važan taj međuljudski kontakt i koliko je vama u vašem životu pomoglo to zašto ste se školovali, a koliko je ponekad bilo dovoljno za sebe bliski ljudi da prosto budete tu? Da vam nije bilo potrebno znanje kao veština ili tehnika? Kao veština ili tehnika, omalovažim, nego prosto... Da. Pošto mi danas volimo tehnike i volimo znanja i volimo da znamo kako nešto da uradimo i jako nam je važno da budemo efikasni. Da otvorimo igračku, dobro, i da vidimo kako radi, ali jako nam je važno u stvari budemo efikasni. I to je nešto što je veliki deo ovog sveta, pa i psihologija, psihoterapija kao deo ovog sveta ne može izvan toga ili bori se sa tim. Međutim, tu postoji ogromno iznenađenje i to je bilo iznenađenje za veliki broj stručnjaka, jer mi volimo, znači, mi sad imamo razne psihoterapijske škole, razne psihoterapijske pravci, mi volimo da verujemo da smo bolji od onih drugih, jer tako to nam je, pa ni psihoterapeuti nisu imuni na to i kao pravci i kao škole, odnosno volimo da to što je drugo, što je strano, to malo pocenimo, a da ovo što je naše, da to malo, pa ipak onako malo ozbiljno predstavimo, možda i boljim i efikasnijim, u tom smislu boljim nego što jeste, u nekom smislu reklame. Međutim, istraživanja redom, mi sad već imamo jedno 80 godina psihoterapijskog iskustva,
što i nije tako malo, evo, skoro pa ceo vek psihoterapijskog iskustva, a i ne samo to, nego psihoterapija je, da tako kažem, u nekim raznim drugačijim oblicima postojala i kroz istoriju, samo se nije zvala psihoterapija. I bila je dostupna vrlo uskom krugu ljudi. Dobro, sad ja nisam mislio na te oblike, mislio sam na nešto što se nije zvalo psihoterapijom, ali vi ste uvijek imali upravo te neke rituale, pa ste imali, ne znam, sveštenstvo, pa ste imali prostor za ispovest. Imali ste porodičnog lekara. Porodičnog lekara, pa smo imali mudrog čoveka u selu, pa smo imali, ne znam, vračaru, pa smo, jeste, pa smo imali, znači, razne te neke ljude koji su bili deo naše zajednice i koji su na neki način, da tako kažem, brinuli u našoj duši. Znači, psihoterapija nije neki novi... I u našem miru. Nije novi izum, nego je nešto. E sad, počeli smo da pričamo o tehnici i o kontaktu. I sad se desi jedna prosto nevjerojatna stvar, a to je da istraživanja u ogromnoj meri pokazuju kako je ono što je lekovito u psihoterapiji upravo kontakt, međuljudski kontakt. Mnogo neuporedivo značajniji faktor od tehnike, od metode. To što preko puta vas sedi osoba koja je odložila mobilni telefon i čijih sat vremena imate. Tako je. I koja je neosuđujuća, to je što je vrlo bitno. Tako je, koja je neosuđujuća, koja nije ni bezuslovno neko ko se tako slaže sa nama, koja je u tom smislu ima kapacitet da bude sa nama autentična u velikoj meri. Pričamo zapravo o tome šta bi bio kontakt, jer smo mi malo zaboravili. Kontakt dobro, lepo zvuči, ali šta je to kontakt u terapiji ili u običnom odnosu, šta je to pravo lekovito? Evo, jedan aspekt je ta autentičnost. Ali šta je nama problem u običnom životu, u običnim konverzacijama? Mi jako mnogo volimo da savjetujemo druge i jako mnogo volimo da brzo savjetujemo druge, valjda nam to daje na nekom osjećaju važnosti. A u psihoterapiji, što ne mora biti slučaj samo u psihoterapiji, zato govorimo o tome, mi imamo tu jednu kulturu slušanja. Imate profesionalca koji je zaista prisutan i koji se čuva od toga da savjetuje, nego koji je tu da vama pomogne, da vi upravo ovo o čemu pričamo artikulišete svoj doživljaj i svoje iskustvo, da ga podelite, da ga izrazite i, možda najznačajnije, to vaše pojavljivanje za sebe pravi jedan efekat na toj drugoj osobi, na psihoterapeutu. To je jako važno, jer to je također jedna stvar koja je nama urođena, pogledajte od detinjstva, od najranijih nogu. Kako dete dobija poruku da postoji, da je željeno, da je u redu što postoji, da je voljeno? Pa tako što osobe oko njega, na prvom mjestu majka, roditelj i tako dalje, prepoznaju njegove potrebe. To vam je isto kao što je tada, isto ali je i kad odrastemo. Ali to djeluje do nekog vremena, posle toga bi dorasla osoba po dubokom uverenju trebalo da bude u stanju da sama prepozna svoju potrebu. Pa mi smo, nažalost, psihoterapijsko iskustvo pokazuje da to nije baš tako jednostavno i da smo mi prilično slabi u tome, da smo mi u prosjeku prilično slabi u tome. Mislim sam u drugom pravcu, možda se nisam precizno izrazila. Kada vam neko kaže, nema razloga da budeš tužan ili tužno, komentari osobe koje se bore sa depresijom su. Kad imaš sve, kad možemo sve, pa vidi. A to što nas neko voli, to što nas neko brine o nama, istinski, ne znači da je ta osoba u stanju da bolje od nas prepozna našu emociju. Ne znači nužno. Ne znači, najčešće je to opet, malo nas drugi bolje vide, a malo i mi sebi bolje vidimo, opet nije jedno... Mislim da je pogrešno ukidati ljudima pravo na samo prepoznavanje. Da, daleko od toga, nego samo mi imamo slabo iskustva s tim. Niko nas nije prosto, zajednica nam slabo pruža takvu vrstu iskustva. I sad, evo, opet se vraćam na psihoterapiju, ne samo na psihoterapiju, kažem, i ne sad zbog psihoterapije, nego upravo zbog toga ono što psihoterapija može da nam da
i ovaj naš establishment esnov je novo iskustvo prepoznavanja artikulacije sebe, tu je pomoć terapeuta značajna, ali opet kažem, ne samo to, nego vidite, moja stanja, moja raspoloženja, pa u krajnjoj liniji moje emocije, mog terapeuta ne čine ravnodušnim. On ima reakciju, on ima odgovor na njih. I onda je to jedno iskustvo da ja postojim. Sa povratnom emocijom. Isto, tako, isto kao u odrastanju, isto kao kod deteta. Znači, ja imam jedno iskustvo da postojim kad me ti vidiš. Da, dok me ne vidiš. Dok misli da kad ono ne vidi vas, ne vidite ni vi njega. Tako je. Pa kad ga ohrabrite, kad mu se nasmešite, dete to doživi kao podsticaj da nastavi sa nekim vidom ponašanja. Tako je, izgleda ili da je... Ili ako se namrštite, baš gleda da izbjegne to ponašanje. Izgleda da je to viđenje, odnosno ta reakcija koju mi izazivamo u drugima, od suštinskog značaja. Mi danas odlazimo u krajnost raznih patologija pokušavajući da skrenemo pažnju na sebe. Pa naravno, onda i deca. Mi smo zapravo gladni pažnje, a pri tome smo vrlo malo osvešćeni o tome da nije nama dovoljno samo da skrenemo nečiju pažnju, nego da je nama dovoljno da osetimo da smo viđeni, odnosno da smo mi kreirali promenu u drugome. I to je sad taj psihoterapijski fenomen. Interakcija nam je zapravo potrebna. Koji je jako interesantan, gde smo mi sad znate, mi smo na jednom novom mestu. Kad se vi osetite prepoznato. I kad vi vidite da osoba koja sa vama nije ravnodušna, ali vas i ne ugrožava svojim osjećanjima u smislu da manipuliše. Da, u smislu da... Ne osuđujuće, prihvatajuće. Tako je, da kažem, otvorena za to da mi možemo da se pojavimo sa svojim osjećanjima, koje je autentično u svom smislu da nam neće dozvoliti da sad pak mi manipulišemo tako što ćemo sad se mi pojaviti u nekim raspoloženjima ili osjećanjima da bismo bili mali, a da bi to je drugi brinuo nama na neki način koji nije realan da brine. Od odgovornosti. Tako je, da neka vrsta zapravo odbrane od odgovornosti, nego koja će nam pomoći da to osvestimo, a koji ipak nam nudi i jednu autentičnu reakciju, on time nudi poruku postojiš. To što se u tebi događa, tvoja osjećanja, tvoja stanja, menjaju ono što se u meni događa i ja ti to pokazujem. Ti postojiš, to je i za ja tebe, to svedočim. Tako je, to je za tebe poruka, ti postojiš. Da li je ta poruka bitna za osobe sklone suicidu? Za osobe sklone suicidu, vidite, suicid je sam po sebi jedna tačka kada čovek odluči da više ne postoji, barem ne kao ljudsko biće. I ta rečenica mu nije potrebna u tom obliku, tako? Ti postojiš. Pazite, nije nama potrebna ni jedna rečenica kao rečenica, nama je potrebno iskustvo razmene. Da. Mi možemo da se koristimo najlepšim rečenicama i da se ne razmenimo. I isto tako možemo da se razmenimo s jako malo rečenica. Elokvencija nam nije potrebna da bismo se našli. Nije nam potrebna elokvencija da bismo se našli. Potrebne su nam ove veštine o kojima pričamo, o koje nemamo, artikulacija sobstvenog iskustva, gledanje. Mi smo zaboravili da gledamo. Znate, mi gledamo u svoje strahove i gledamo o tome kako bi trebalo da bude. Ne gledamo u svoju decu, ne gledamo u svoje partnere, ne gledamo ni u sebe. Gledamo u ono kako bismo trebali da izgledamo, da se ponašamo i tako dalje. Iskustvo viđenosti, kontakta, kao što sam rekao, pokazalo su istraživanjima da ako taj aspekt fali u terapiji, da je onda psihoterapija vrlo malo lekovita, i obratno, pokazalo se da... To je potrebno naći terapeuta koji vam odgovara. I tako je, znači, a ukoliko se klijenti opisuju da se u tim odnosima osjećaju prepoznato, viđeno, uvaženo, kompetentno, ako osjećaju da je terapeut iskren, reaktivan, senzibilan, ispostavlja se da je to ono što je u značajnoj meri lekovito. Naravno, stvar nije jednostavna, pogotovo kad je u pitanju suicid, koji je neka vrsta vrhunca najčešće ili kulminacije
jednog dugog, hroničnog osjećaja neviđenosti, bezvrednosti, nevažnosti suštinske sebi i drugima. I sad, naravno, da i u tom kontekstu je kontakt lekovit. Ali, čak i običan kontakt. Čak i običan kontakt, ali do njega nije lako uvek doći, jer smo mi... To ste rekli, naravno, u sredini koja nije podržavajuća. Jer je upravo naše iskustvo takvo dovelo do tog osjećaja, i onda je značajan deo tog iskustva da mi zapravo ne verujemo toj sredini i drugim ljudima, i onda sad tu, bar s aspekta psihoterapije, je potrebno jako veliko strpljenje. Znate, svi smo mi negde bazično po prirodi poklonili to svoje poverenje kao deca, još mala deca kao bebe, poklonili to svoje poverenje ovom svetu, našim roditeljima i tako dalje, i u jednoj meri je to poverenje opravdano, u jednoj meri nije. U jednoj meri smo mi doživeli frustracije, razočarenja i to iskustvo da nismo bitni, i mi nećemo ponovo lako pokušati, i to čak nesvesno, jer opet to poverenje bazično je slično kao osjećanje, to nije nešto nad čim mi nemamo potpunu vlast nad sobom, bez obzira što bismo mi to strašno voleli u nekoj našoj narcističkoj tako je slici o sebi, i možda je to i prirodno, možda je prirodno da mi težimo da budemo što bolji, da budemo što efikasniji, da što više imamo sebe pod kontrolom, ali je važno da znamo da mi preterujemo u toj ideji koliko je to moguće. To je moguće donekle, odnekle nije, i nije ni potrebno. Jer naša biologija i naša psiha, a naš taj racionalni deo, jedan mali, zapravo da, mali deo naše psihe, ona je mnogo mudrija i dublja od tog našeg racionalnog dela, i jako se mi potpuno poistovećujemo sa tim nekim našim egom, gde mi verujemo, aha, hoćemo to i trebalo bi, i sve potpuno sigurno znamo šta bi i kako bi trebalo ili ne bi trebalo. Znači, iako bismo mi želeli potpunu kontrolu, ona niti je moguća, niti je potrebna. A opterećujuće, to smo konstatovali, jer tako? Vrlo je naporno sve vreme pokušavati, znate, život je jedan toliko složen fenomen, beskrajan, niko od nas nije, što kažu, doktorirao život i rešio, to su nekad predrasude o psihoterapeutima, da su oni rešili te neke sve svoje probleme, pa sad, jer kako će drugačije da reše probleme drugih? To je ta naša potreba da imamo autoritet koji je nekakav na nekom nivou Boga, koji je sveznajući, koji će da nam reši problem i tako dalje. Ne, psihoterapija je jedno traganje. Pa jedno neumesno pitanje, pošto je vam lično i potpuno slobodno možete da ne odgovorite, ali čovjek nije dat, nego je zadat. I kako se čovjek menja kroz etape, tako se i vi kao psihoterapeuti menjate. Ja ne verujem da vi imate išta manje posla od nas ostalih sa samim sobom. I to, i da su vaši odgovori konačni. Svakako. I to je upravo važno, da ne idemo, ako se odlučimo da tražimo sistem podrške u vidu psihoterapije, da ne idemo sa tom idejom da ćemo tamo dobiti nekako gotovo rešenje od nekoga koje je već... Rešenje za omlet, recept. Da. Naravno, psihoterapeuti imaju manje ili više iskustva u tom radu, i mi u krajnjoj liniji to je ono što plaćamo. Imaju trening i za sebe, imaju jednu veštinu koja je isto deo čitave te priče, ali nemaju gotovo rešenje, nego se upuštaju zajedno sa nama u jedan proces traganja za putem koji je u jednoj značajnoj meri vrlo individualan. Ne znam, Irvin Jalom, sad poznati u svojoj knjizi Čari psihoterapije, to je jedno njegov, on je napisao da je to otvoreno pismo psihoterapeutima, dakle, pisac, filozof i psihoterapeut Irvin Jalom, on u toj svojoj knjizi na jednom mestu, kao jedan od tih njegovih saveta psihoterapeutima, je kaže: napravite posebnu psihoterapiju za svakog svog klijenta. Da. I upravo time hoće da ispoštuje različitost, taj individualizam koji mi tako lako gubimo i koji je toliko nepopularan, i evo, koji smo pomenuli u jednom delu, više puta. Ali onda mi možemo da ponavljamo
dokle god nas ne čuju da lepota sveta jeste u različitostima, jer da je bilo potrebno da budemo isti, bili bismo slični. E, tako je. E sad, različitost je lepa i opasna. Kao i sve ostale stvari, dobar sluga, loš gospodar. Kako ovaj... Malo pre ste rekli, ne postoji jednodimenzionalnost, ne postoji nešto što je samo lepo ili što je samo korisno. Tako je, ali opet je značajno to iskustvo, psihoterapija je retko mesto na ovom svetu gde je naša posebnost bitna. I gde smo mi nezamenljivi. U smislu da je drugi klijent različit. I da terapeut, ono što kreira sa nama, to je jedinstveno za taj odnos. I obratno. I još u jačem smislu. Moram da postavim još nepristojnije pitanje. Za terapeuta, odnosno za nas, naš terapeut je još jedinstveni. Da. Zar ne bi porodica trebala da bude mesto gde su naša osjećanja neprikosnovena i gde smo nezamenjivi, zato što to je razlika u krajnjem slučaju između Starog i Novog Zaveta i priča o Jovu, kad mu uzme sinove, uzme mu kćeri pa mu da drugu decu, u smislu, nismo mi zamenjivi na taj način, makar shvatnja čovek od Novog Zaveta, pa nadalje, zar ne bi porodica trebalo da nam bude to mesto? Svakako. I možda smo u porodici zaista emotivno najnezamenljiviji. Problem je u tome što porodica se suočava sa izazovima. Ozbiljnim izazovima. Tako je, sa kojima se suočava, i problem je u tome što mi u ovom savremenom otuđivanju i u ovoj paranoji koja je zavladala u jednom svetu gde je, ne znam, gde smo skloni manipulaciji, prevari i tako dalje, da mi opet smo izašli iz svog prirodnog okruženja gde smo mi kao bića, pa zapravo bića rodovske zajednice, imali mogućnost da imamo puno takvih potencijalnih odnosa. Ne samo sa mamom i tatom. Sam govorila o psihološkim roditeljima. Da, jer mama i tata i kako danas, tako i nekad imaju ograničeno, nekad čak i više, znate, opet jedna od naših predrasuda je da se ranije živelo lakše. Nije se živelo lakše jer ste vi morali na ruke, da tako kažem, da uradite sve ovo što sad rade mašine za vas, mada je možda život bio mnogo jednostavniji. Ali jedan od pozitivnih aspekata zajednice koja je sada prestala da postoji je taj što porodica nije svedena na primarnu porodicu. Na rukos. Kako? Nego postoji više ljudi u toj rodovskoj zajednici koji se mogu rotirati u određenim ulogama. Dakle, ukoliko ste bolesni, mama i tata su na poslu, vi niste sami. I onda vi imate iskustvo mnogo odnosa ili čitavu lepezu odnosa gde ste nezamenljivi i gde su te osobe vama nezamenljive na različit način, u različitom stepenu i tako dalje. Pa ste nezamenljivi svojim drugovima, ne znam, s kojima idete da se jurite oko potoka, a nezamenljivi ste svom dedi na jedan način, na majci na jedan način, a ujaku na... Baki, tetki, kumi, svima njima ste nezamenljivi. Tako je, i oni vama, u smislu da ono što oni imaju da vam daju, nema da vam da neko drugi. Ali deca uspeju da nađu od koga će uzeti to što im je potrebno. Tako je, i onda se kreira taj osjećaj nezamenljivosti i važnosti u nekom idealnom smislu, i opet ovaj naš nesrećni savremeni način života gde smo mi svedeni na ulogu, gde smo u školi, pa opet uloga, i traži se od nas ne da budemo nešto. Mi menjamo šešire, mi nismo mi samo menjamo šešire. Mi smo zaposleni, mi smo partner, mi smo roditelji, mi smo učnik u saobraćaju. Tako je. I mi nismo mi. Upravo. Mi smo šešir koji nosimo. Imamo jedno depersonalizovano i dehumanizovano društvo, snažno individualistički orijentisano, ali sa ideologijom zadovoljstva. Gde ne radi se tu on recimo instant zadovoljstva, ne radi se tu o nečemu u čemu su recimo psiholozi Jung govorio o individuaciji. Dobro, ajde, on sad nije psiholog, on je lekar i psihoterapeut, ali on je govorio o individuaciji, a individuacija je trebala da predstavlja iskustvo
mog puta koje je različito od svakog drugog, znači je upravo jedinstveno, ali je jedan put nekog, pa možemo slobodno reći, duhovnog sazrevanja. E sad mi više nemamo nikakve takve, mi nemamo više sistem vrednosti, znači nemamo više nekakvu takvu težnju, nego imamo jedan potpuno promenjeni sistem vrednosti u kome je na pijadestal postavljeno, što vi kažete, jedno jednostavno plitko zadovoljstvo. A naravno, da bi to zadovoljstvo bilo moguće, šta je sad ideal, pa možete, možda sad ja ću opet smelo da kažem, ali možda većine velikog broja relativno mladih ljudi, pa znate da imate puno novca, zašto imate puno novca, da biste mogli malo raditi i puno da uživate. Da. I to na neki egzotičan način, ne sad u smislu klasično uživanja koje prevaziđe. Tako je, nego na neki egzotičan način u smislu onoga što je sada in. Tako je, što je popularno, što je statusni simbol, što će vas valjda učiniti da osjeti, naravno neće, ali izgleda naša fantazija da će to učiniti da čim se mi osjećamo... Čim budete imali te cipele, odmah ćete biti šest puta poželjni nego bez tih. Da budemo poželjni, da budemo različiti. Da, da, da. Znate, imamo najbolju kuću, najbolji automobil. Različiti na dobar, prepoznatljiv način. Tako je, bazen, mi smo onda bolji, uspešniji. I to je sad valjda, ja verujem da je u osnovi toga ista ona naša glad za, isti taj strah. Tako je, i isti strah. Ista glad za pripadanjem, za nezamenljivošću, samo je to sad potpuno pervertovano. Da. U jednu potrebu da se osetimo važnim tako što ćemo da budemo... Drugi ljudi obskrbljujemo određenim stvarima koje možemo samo mi da uradimo. I tako što ćemo se razlikovati, izdvojiti i biti individua na taj... neki pokazni način. Pokazni, materijalni način. Jako mnogo bolujemo od toga. Možda mi kao nacija... Ali suština je da je svako od nas već a priori nezamenjiv. E, jeste, ali mi to ne moramo imati u iskustvu. Industrializacija pokazuje da svako može biti zamenjen. Znači, bilo ko od nas, da će dovesti novog radnika koji će nastaviti sličnu produktivnošću da radi to što treba, ali u međuljudskim odnosima, kako bih rekla, imate vi drugog prijatelja, ne samo jednog, ali to ne znači, ali ne moramo čak govoriti o interpersonalnom odnosu između ljudi. Vi imate jednog kućnog ljubimca koji vam je jako vredan. Njegov gubitak prouzrokuje vam bol. Vi se vežete za sledećeg ljubimca, ali on nije zamena za prethodnog. Tako je. Znači, i to je plastičan primjer koji svima je jednostavan. Većina nas je kao dete imala iskustvo sa ljubimcem. Dakle, već ste nezamenjivi, već ste vredni nečije ljubavi. Tako je, samo što opet kažem, nije dovoljno da smo mi toga svesni kao činjenice. Logički, nego nam je potrebno iskustvo. Tako je, ništa ne vredi, sve te ideje su vrlo malo značajne sprem našeg iskustva. Zato nam je potrebna psihoterapija, koja će nam omogućiti i takvu iskustvo. Psihoterapija, da, je samo jedan od koraka. Od načina ili jedan od mogućnosti koje nam stoje na raspolaganju da tragamo za onim što o čemu može da se govori kao put ili kao razvoj naš duhovni, mentalni, psihički, emotivni i tako dalje, koji nažalost međutim više nije u moći. Ali naš razvoj je vrlo problematičan, što ste rekli da dobili ste podatke da sve više dece predškolskog i školskog uzrasta ima učestale mentalne probleme, da je ekspanzija vrlo konkretnih problema. Pa samo da, ako biste mogli da ih nabrojite, mislim da je to vrlo značajno da se kaže, da bismo mi koji smo, ne samo kao roditelji, nego kao tetke, ujaci, ljudi koji provode vreme, treneri, vreme sa tom decom, mogu da obratimo pažnju i možda promenimo nešto. Pa to je sad opet velika tema. Dve su, da ne gledamo, da se trudimo da ne gledamo stvari jednodimenzionalno, opet imamo dva kraja priče. Jedan kraj priče je da nama fali je to iskustvo i veština razmene, bivanja, pripadanja, a da to nije svedeno na neku manipulaciju i rvanje. Nije problem da postoji i rvanje i manipulacija za granice i tako dalje i mora da postoji u jednoj porodici. Problem je što je jako često... Ali nije zlonamerna. Kako?
ali da nije zlonamerno. Odnosno problem je ako osim toga nema drugih aspekata gde se mi, gde uspevamo i da se sretnemo. Znači, jedan deo je taj. Drugi deo, međutim, problema je sada mi imamo delom i upravo zbog te ideologije ili filozofije koja neku ličnu sreću u nekom materijalnom smislu stavlja na pijedestal svih vrednosti, mi imamo sad jedan novi problem, fenomen roditelja koji pokušavaju svoju decu da potpuno zaštite od svih vrsta frustracije, opasnosti, i onda naravno kako to je naravno nemoguće, a pošto je, rekli smo, posao dece da probijaju granice, odnosno da testiraju granice i tako dalje, pa to će se manifestovati najčešće tako što zapravo mladi roditelji sve više nemaju kapacitet da postave zdrave granice. Znači, ako smo mi bili jedno autoritarno društvo koje je imalo problem sa previše rigidnim granicama u svakom smislu kroz našu istoriju, mi smo sada preko noći postali fluidne granice. Tako je, došli do toga da nemamo više, da smo potpuno dezorijentisani i da više ne znamo koje granice su neophodne, i da vi onda s jedne strane imate decu koja su često, imate decu koja negde nisu dobila dovoljno tog pravog osjećaja da su viđena i da su se razmenila, jer je bilo bitno da se ne isprljaju i šta će da kaže komšinica kad me vidi i tako dalje. Znači, nisu zaista viđena u dovoljnoj meri, jer su nam je sve drugo bilo važnije. Ili je njihova percepcija? A s druge strane, pa dobro, sad percepcija ili ne, ja govorim o nečemu što je prosto iskustvo, što je doživljaj. A sa druge strane, opet, toj deci nije data ljubav najčešće ni kroz granice. Ni kroz jedan jasan, manje više, sistem pravila i ponašanja, tako da deca s jedne strane ne dobiju dovoljno onog hranljivog, a s druge strane ne dobiju dovoljno ni granice u onom smislu u kojem je granica hranljiva. Usmeravaju se, da. Odnosno, ne dobiju dovoljno frustracije koja će im pomoći da razvijaju, što ste vi pomenuli, samokontrolu i toleranciju na frustraciju i neku zdravu toleranciju na frustraciju i sposobnost odlaganja zadovoljstva. Da. Jer mi faktički moramo u životu da odlažemo neka zadovoljstva zarad nekih obaveza. Da. Znači, ne može od toga da se pobegne. Uvek nam nešto smeta i uvek nešto moramo da trpimo i uvek neke stvari prosto moramo da uradimo zarad toga što želimo da dobijemo. To je život. E sad, pošto se to nama ne sviđa, jer je to u nama izazivalo razna osjećanja koja mi nismo artikulisali i doživlja, koja nismo artikulisali, nego smo potiskivali, mi sad nesvesno želimo da našu decu zaštitimo od tog i takvog sveta, tako što ćemo da im ispunjavamo želje na sve moguće načine i tako što im ne dajemo neku jasnu strukturu, što je opet neka vrsta zapostavljanja. I uskraćuju im iskustvo koje će im dati samopouzdanje i tako. Sigurnost. I sad takva deca dođu u školu koja je prvo nije iz ovog vremena. Znači, ta škola je isto kao u 19. veku. Tako je. Ne ide, koliko god da se priča, ne ide u korak škola prilagođava djetetu. Odnosno, s druge strane, koja je antibiološka, ako tako mogu da kažem. Jer vi naterate to dete, ne znam, od 8, 9, 12, 15 godina, da 6 sati sedi. Da. Pa znate šta, evo, ja pozivam bilo koga da nedelju dana proba da ide u školu, od nas odrasli, da ide u školu i da sedi 6-7 časova i tamo. Da I da ćuti i još ako mora da odgovori zahtjevima, pa ja garantujem da će imati mentalne probleme. Znači, mi sad onda sa takvom decom... Rekli su dva najčešće mentalna problema su koja? Pa jedan mentalni problem koji je sada vrlo popularan je problem sa pažnjom i koncentracijom. On je rasprostranjen, nije popularan, to mislite? Jako rasprostranjen i već kod predškolske dece, i sad vi kad vi treba naterate to dete koje je iz jednog sveta gde slike, informacije lete oko njega, gde sve žmirka, gde sve privlači njegovu pažnju, znači gde timovi psihologa su pravili stvari tako da se prodaju, odnosno tako da ukradu tu našu pažnju, i vi sad jednog klinca iz jednog takvog sveta
vi od njega tražite jedan kontinuitet pažnje, ne znam, od 45 minuta. Na sadržaj koji nije ni približno toliko inspirativan. Niti je inspirativan, niti je mnogo koristan. Niti je mnogo realno životno koristan, nego on tamo uči, ne znam, o nekom nervnom sistemu kišne gliste. Znate li ovako, mislim, bolje od mene, znate li ovako obrazovanje nastalo kada je ljudi bilo potrebno obučiti za rad u fabrikama, ar tako? S obzirom da sad svi ti manuelni poslovi manje više zamenjivi, da su svi poslovi budućnosti fokusirani na ono što može uraditi čovek, a ne može mašina, na kreativnost. Ja se čak ne bih složio sa vama, čak je i to bi bilo dobro da je bilo tako. Možda je i bilo u to industrijsko vreme kada je se tek pojavljivala ova elektronika. Međutim, mi, naše obrazovanje je svedeno na to da dete zna, a ne da nešto uradi sa tim što zna. Zato smo katastrofa na PISA testovima. Tako mi je, zato. Mi imamo repetitivno znanje, a ne primenjivo znanje. Odnosno, mi teramo decu da bubaju. Jer je jako lepo kad dete sve to zna. Znate, kad zna sve te godine... Ali s obzirom da imate Google koji zna sve, neprocenjivo je znati da mislite, da povezujete činjenice. Ali to me nas ne uče. Naravno, šćasti sa izuzecima. Da, ali sistemski nije napravljeno tako da nas nauče da učimo i da povezujemo. Sistemski nije napravljeno, već počnite od udžbenika gde ćete naći 1001 informaciju i gde vi otvorite jednu lekciju i, ne znam, u jednom pasusu imate 5 informacija, a nemate nikakvu priču o značaju primenljivosti, o smislu, nemate taj... Nemate mentalne kuke na osnovu kojeg biste biti povezali. Tako je, nemate način razmišljenja, nemate zašto je to bitno. Nemate tu... Nijedna mnemotička tehnika se u školi ne uči, tako. Uglavnom... A čak i kad bi se učila, htjela sam da kažem, prosto način na koji možete zapamtiti bilo šta, recimo, to je tehnika, nije neka mudrost, nije magija. Tako je, pokušaj da se to promeni postoje, ali oni napreduju jako, izgleda napreduju jako sporo, izgleda smo jako daleko u vezi sa tim. I sad u takvoj jednoj školi, znate, sa detetom koje živi u jednom drugom novom svetu, gde je pažnja skraćena, a gde onda imate veliki socijalni pritisak, onda jednu potpunu telesnu inhibiciju gde oni tamo sede i rade nešto, pa čak ne ni ruka eventualno olovkom, ali čak jako malo i... Zimbraci da budu mirni, da se ne vrapolje, ne mrdaju rukom mnogo. Da budu dobri, tako je, i gde se vredno je pamćenje, naravno da ćete imati mnogo mentalnih teškoći, mentalnih problema. Mi sada imamo kao nov jedan fenomen koji skoro se pojavila priča o stručnim krugovima o tome da kod dece u osnovnoj školi smo počeli da dijagnostikujemo panične napade i panične poremećaje. Koji nisu svojstveni deci, inače. Koji nisu svojstveni deci ili nisu bili, ili to nije bilo prepoznavano, to je sad. Tako da imamo decu koja su senzibilnija nego ranije, imamo decu koja su sa deficitom pažnje, imamo sistem koji je vrlo krut, koji ne daje organski ono što je deci potrebno, imamo društvo i klimu u kojem se i dalje to formalno obrazovanje jako vredno je, da kažemo da nije bolja situacija ni u srednjim školama, ni na fakultetu. U ovom smislu se i dalje je to bazirano na bubanje nekakvih informacija i na neko to scholastičko znanje. Onda je moj komentar, blasfemija čista, ali imate jako puno visoko obrazovanih ljudi koji su imali fenomenalne rezultate na fakultetu i koji su bez posla, ne samo zato što je sistem tako vrlo problematično postavljen, nego zašto nisu obučeni ili osposobljeni da sami osmisle nešto. Što je baš ono što smo pričali, znači oni imaju znanje, činjenice, ali obrada, to jest neko rukovanje tim činjenicama, da misle. Da to nije veština koju su se ovladali kroz proces školovanja. Da, i sad se vrlo često postavlja ta dilema ili to pitanje, i psihoterapeuti, psiholozi su sve češće u prilici da to na taj način postave, da li hoćete srećno dete, mislim srećno, sreća nije neka bezuslovna kategorija. Aj, nije baš trajna. Da li hoćete srećno dete ili hoćete dete koje će bude odličan đak? I puno roditelja kaže odličan đak. Zaista? Da. Ja sam roditelj školske dece, iznenađena sam.
Evo, to je neko naše iskustvo koje opet i pokazuje koliko su negdje i roditelji pod pritiskom zbunjeni, dezorijentisani u jednom sistemu vrednosti koji se brzo menja i imaju negdje i dalje ideju da dobro taj put kroz društvo, kroz sistem je valjda egzistencijalno najsigurniji, mada nije, ali izgleda mi negdje i dalje imamo taj stereotip. Ali nema ideju, sigurnije. I ta neka narcistička slika, znate, ako je dete dobro u školi, onda sam ja dobar roditelj. A da. I onda niko ne može da pokaže prstom na me i da kaže, e, vi to je njen... Ali društvo je vrlo suđujuće. Ukoliko je dete loš đak, reći je to do roditelja. Ukoliko dete ima bilo kakvu poteškoću, reći je do roditelja. Roditelji su odgovorni za veliku većinu stvari, ali daleko od toga da je njihov uticaj jedini isključivni presudan. Između ostalog, baš zbog tog velikog potiskivanja osjećanja, mi smo društvo koje je vrlo pasivno-agresivno. A pasivno-agresivno društvo se manifestuje tim kritizerstvom, jedan od načina... Osuđujućim stavom, jer tako? Jedan osuđujući stav. I mi, evo, čak i ovaj naš razgovor, ako posmatramo, mi smo zapravo napravili jednu veliku kritiku danas i trudili smo se da u toj kritici budemo konstruktivni i ne samo da budemo racionalni, da gledamo stvar iz više strana, da kažemo da svaki fenomen ima i svoj neki smisao koji treba razumeti. Taj deo naravno često fali, nego mi svoju frustriranost koja je delimično u vezi opet sa našom nedovoljnom emotivnom pismenošću, mi svoju frustriranost jednim dijelom manifestujemo svoje strahove i nezadovoljstva kroz taj jedan kritički odnos prema svemu, pa i prema deci. Koji nas čini boljim. Kako? Koji nas čini boljim, jer tako? Koji ne čini boljim. Koji nas čini boljim. U kom smislu? Pa, naš politički stav, ukoliko su oni loši roditelji, čije dete nema sve petice. A, da, mi onda likujemo na jedan način... Ipak imamo neku psihološku dobit. Neku vrstu satisfakcije. Tako je. Na kojoj vratno ne bi su bili ponosni u prvom naletu, ali... Krajnji nije, mislim, zašto da ne, ako smo baš investirali toliko sebe, zajedno sa tim svojim detetom se izborili za taj njegov dobar uspeh. Mislim... Ali misla sam na opšte kritizerstvo, ovo smo samo uzeli kao plastičan primjer. Da, kad god smo u stanju da kažemo da je neko drugi, pa ne baš dovoljno dobar, da to nas čini boljim negde. Upravo je to ta psihološka dobit koju izgleda imamo. I da je to ta stvar pasivne agresivnosti. Da, i zapravo to je onda način na koji smo mi danas rigidni i na koji pravimo društvenu klimu rigidnom, jednodimenzionalnom, krutom, nije u redu razlikovati i izgleda da su iza toga naši strahovi opet. Strahovi su prirodni, urođeni, svi ih imamo. I upravo... I pitanje je da li kontrolišemo mi njih ili oni nas. Upravo s toga što mi njih pokušavamo da negiramo, oni će se javiti kroz jedan naš generalni negativan stav prema svetu, pa i prema deci, i onda ćemo deci poslati puno poruke da su neadekvatni i vi imate klince koji su bili dobri u školi i tako dalje, ali čiji roditelji često ni to nisu prepoznavali kao uspeh i nisu se zaista istinski radovali tome, nego su opet deci poslali tu informaciju, šta god da si ti i šta god ti tamo da uradiš, to mene zapravo ne dotiče, odnosno, kako sad mi kao deca psihološki pročitamo tu informaciju, nisi dovoljan i nisi bitan. Nisi bitan, nisi dovoljan. Jer mi dete donese peticu, mi kažemo, pa šta sad, hoćemo svi da skačemo od sreće. Pa što da ne skačemo svi od sreće? Mi podignemo lestvicu, to radimo deci. Onda kažemo, ajde, pa to je likovno, a matematika je mnogo važnija, a matematika je dvojka. Pa onda kažemo, pa dobro, pa to je samo jedna petica, nemoj da se opustiš, ili čuvena rečenica, nemoj sad, sine, da se opustiš. Nemoj da se raduješ preterano nikako. Nemoj previše da se raduješ, pa sad opet to naše magijsko mišljenje koje kaže, ako se radujem, iako mi je lepo,
onda će me snaći neko zlo, neka kazna. Pa ne samo da nije... Morat ću da platim tu radost. U generaciji donekle našoj, a posebno naših roditelja, ni to radovanje i sreća nisu bili, da kažem, dozvoljeno osjećanje. Jer je to bilo nepristojno pokazivati ta osjećanja, a usput, ne znam, nije bogobojažljivo ili šta ti ja znam, ili će nam drugi zavideti, pa će nam nabijati klipove u točkove, pa ćemo imati razne probleme. I postoje brojna iskustva koja su usvrdila i utvrdila tako, ali ono što je bitno da rješenja koje su u nekom trenutku bila sjajna, ne moraju generacijski da se prenose, prosto možda rješenje koje je bilo spasonosno na jednom trenutku više nije adekvatno u nekom drugom kontekstu. I to čak nije iskustvo na samo na kolektivnom planu. Da. To je čak nešto što je važno na individualnom planu. Mi, recimo u geštalt psihoterapiji, i to je sad taj humanistički trend, da tako kažemo, u psihoterapiji, gde se na patologiju gleda kao na adaptaciju. Pa čak postoji ideja da se termin poremećaj ličnosti potpuno izbaci, jer je stigmatizujući, uzgled budu rečeno, nije baš da smo se saglasili oko toga šta je ličnost, pa još ako je poremećena, ali previše stavlja akcenat na pojedinca. A zapravo postoji ideja, ja verujem da će se to desiti vrlo brzo, možda sa sljedećim izdanjem DSM-a, to je američki priručnik za mentalne bolesti, gdje će biti izgleda potpuno izbačen termin poremećaj ličnosti u korist termina poremećaj adaptacije. Zašto? Zašto je to tako bitna razlika? Zato što kad kažemo poremećaj ličnosti, akcenat je na ličnosti, na pojedincu. Da, suštinski nešto fali. Tako je, suštinski i na pojedincu. Kad kažemo poremećaj adaptacije, mi uzimamo u obzir... Poteškoće uklapanja, u drugu sredinu, u sredinu, sredina kao za faktor. Koju priznajemo da je na svoje načine izazovna, teška, nezdrava. Ili neprijateljska. Dakle, naša patologija, vidite, recimo depresija, evo vi ste pomenuli, bavili smo se tim priručnikom o suicidu, znači o tom fenomenu kad se mi povlačimo iz života. Pa znate, ne povlačimo se mi iz života jer smo bili, ne znam, voljeni, maženi, paženi, jer su nam bile postavljene zdrave granice, jer smo osjećali da smo viđeni, da smo važni, jer su nam drugi važni, nego se upravo povlačimo jer je naše iskustvo sa sredinom sve suprotno od ovoga. Ali to je bol toliko. Pa smo se mi, mi se onda adaptiramo, tako što na neki način se zatvaramo. Ostajemo sami. Patologija je adaptacija. Dakle, važno je da malo menjamo i tu paradigmu i način razmišljanja, i ta adaptacija je u jednom trenutku, u jednom razvojnom periodu nama verovatno spasila glavu. Jer mi na raspolaganju nismo imali ništa, najčešće kao deca. Smo razvili te naše neke male adaptacije, te neke naše, da kažemo, loše adaptacije ili neuklopljenosti, ali su oni odigrali neku svoju funkciju. Pa je neki dečak tamo bio harambaša, ali je kroz to nekako uspevao da dođe u kontakt sa svojim osjećajem, ne znam, snage, jer je imao nekakvog oca koji je nekakav kruti autoritet, nedostižan, pa nije mogao da se poredi sa njim i nije dobio nikad poruku da je dovoljno bitan i da je dovoljno jak, pa se pod znacima navoda snalazio. Pa je, ne znam, neko ušao u depresivnu epizodu, jer su realno okolnosti bile takve da, ne znam, otac i majka su u sukobu, stalno svađaju se, jedna teška negativna atmosfera stavljaju njega, on ne može ništa da promeni, izložen je tome, pa naravno da će jedna vrsta izolacija biti jedna prirodna reakcija. Dakle, patologija je naš pokušaj da se spasemo, koji u jednom trenutku možda ima rezultate, svrhu, ali postaje jedan okoštali način funkcionisanja, i onda kad nema više svrhu, mi dalje vidimo svet na isti način i pokušavamo na isti način da se zaštitimo. Dalje primenjujemo, a on je disfunkcionalno potrebno. Tako je, i onda je sada, terapija nudi neku mogućnost, koja naravno nije sve moguća, da se
taj način adaptacije spozna, prepozna, osvesti i polako menja jednim novim iskustvom koje se najpre nudi u sada i ovde terapijske situacije, a to je iskustvo autentičnog kontakta sa sobom, doživljavanja, pa onda iskustvom autentičnog kontakta sa terapeutom i sa razmenom, a onda je taj odnos sa psihoterapeutom biva jedna matrica u kome malo stičemo iskustvo, a malo učimo, pa onda to nosimo u van terapijske situacije i zapravo počinjemo da kreiramo drugačije iskustva i u van terapijskom svetu. I stičemo sigurnost kroz uspešno realizovane neki pokušaj u svakom slučaju. U onoj meri u kojoj nam sredina mogućava. U kojoj nam polazi za rukom, tako je, tako je. A, dakle, samo bih ja za kraj volila da mi ponovimo da kao što neko nije kriv ili odgovoran ukoliko ima grip ili upalu pluća ili kancer, na taj način svako od nas u nekom trenutku se može susretati i verovatno se jeste u nekom trenutku odrastanja susretao sa nekim mentalnim poteškoćama. Izgleda da statistike pokazuju da svako od nas kroz život prođe kroz nekoliko faza u kojima bi prema psihijatrijskim kategorijama bi mogla biti dijagnostikovana neka vrsta mentalnog poremećaja. To što mi u tom trenutku ne dobijemo uvek stručnu pomoć ne znači da mi nećemo moći da isplivamo iz tih situacija, ali bi u svakom slučaju bolje prošli da imamo tu pomoć, ne? Ajde sad da, mislila sam, to je... slomi se noga, postojali su ranije u selima ljudi koji su umeli da namještaju noge, zglobove, kosti, da leče određene oboljenja, postojali su travari, u smislu, da. Postojali su ljudi koji su sve to preležali, nekako preživeli sami, bez ikakve ičije pomoći. Ali najveći broj nas je ipak hospitalizovan i dobio stručnu pomoć, pa to reše neko bezbolnije. Imamo izvesno iskustvo da neke vrste organizovanog bavljenja sobom su od pomoći i možda značajnije da su deo puta, prosto mogu da postanu deo ili artikulacija našeg puta u našoj svesnosti, da mi nekuda napredujemo, razvijamo se, upoznajemo sebe i tako dalje. U tom smislu stručna pomoć je važna. I još je važnije možda da to nije samo pomoć u smislu psihoterapije, mi imamo danas, nude se razne radionice, nude se razne mogućnosti, sad negde to ima više smisla, negde manje, nemamo svi iste potrebe. Moje iskustvo je da to može da bude značajna podrška. Nećemo postati savršeno srećni, jer izgleda toga nema, ali od toga da će nam biti lakše do toga da učimo da kroz to učimo bolji kontakt sa sobom i sa drugima, a da to daje, da donosi osjećaj smisla i povezanosti koji nam izgleda toliko i sve više nedostaje danas. I na to povezano pitanje, ljudi koji su u miru sa sobom, kako se popularno kaže, koji osjećaju dobro u svojoj koži, oni se osjećaju dobro u svojoj koži čak i kad nađu teške epizode, čak i kada se suočavaju sa problemima. Da li zato što imaju alate ili imaju akumulirana pozitivna iskustva u svom nošenju sa problemima? Jedno i drugo. I jedno i drugo je značajno. I alati su značajni. Veliki deo ove priče kako sa sobom, kako sa drugima se uči. Ali ne može bez... To je jako bitno. Jako da se uči. To se uči. Ali opet ne može... I može da se nauči. Bez iskustvenog momenta. Ne može bez iskustvenog momenta. Ne možete naučiti da plivate van vode. Upravo. Upravo i sada možda čak nam u tim situacijama koje ste vi pomenuli, teškim situacijama, znate kako, negde je to podrška da se prođe kroz teške situacije i da se osete te teške situacije u svoj lepezi osjećanja. Tako je, svojih osjećanja. Da se ta osjećanja zapravo prožive. Da. Da vi osjećate i tugu, i nemoć, i bol, i tugu, i frustraciju. Ne samo to, nego mi sve to osjećamo. Svakako osjećamo. Mi već to svakako. Ali bilo super da priznamo, to je da pokušamo i da kanališemo. I tako je i jedno iskustvo kako i šta sve možemo sa tim i šta nam sve donosi, jedno bogatstvo zapravo koje nam onda ta stanja kao iskustvo življenja. Recimo umetnost. Recimo umetnost. Upravo. I možda je umetnost i nije ništa drugo nego jedna vrsta spontane psihoterapije. Da. Znači, jedna vrsta spontanog rastara, ekspresije. Šta je umetnost nego ekspresija? Da.
i ekspresija, ali umetnost je samo do pola gotov proizvod. Koliko je do umetnika, toliko je do onoga ko umetnost je uživa. Ja sam jako zahvalna na večerašnjem razgovoru i zamola bih samo, rekli ste, dok smo se pripremali jednu interesantnu stvar. Pošto vi imate akademiju, jer tako, da vaše polaznice nisu ljudi, to jest nisu svi istog obrazovanja, ako sam dobro razumela. Nisu, to sad je jedno specifično pitanje koje je vezano za samo psihoterapiju kao profesiju. Psihoterapija kao profesija još nije prepoznata kod nas od strane zakonodavca. Mi nemamo zakon o psihoterapiji. I međutim, šta je važno? Ja lično i moje kolege, mi smo pristalice nečega što se zove Strasburška deklaracija, koja psihoterapiju prepoznaje kao posebnu profesiju. Odnosno, mi verujemo da iskustvo studiranja na drugim fakultetima, ne znam, kao što je medicina ili kao što je psihologija, nije dovoljno i da je pripremanje za profesiju psihoterapeuta nešto što mora imati svoju vlastitu prirodu i prepoznatljivost, što znači da zapravo smo pristalice nečega što je u svetu već u velikoj meri praksa, a to je da se ljudi različitih obrazovanja, različitih fakulteta mogu uključivati u psihoterapijski trening uz polaganje jednog izvesnog broja ispita koji su iz oblasti psihologije, psihopatologije, psihijatrije i tako dalje, kao nekih diferencijalnih ispita. Mi zapravo smo otvoreni upravo za to da psihoterapija i u profesionalnom smislu je nešto što u što mogu da se uključe ljudi da bi radili na sebi, jer vi kroz psihoterapijski trening najviše radite na sebi, jer zapravo vi kao psihoterapeut svojom ličnošću, da grubo kažem, vaša ličnost je vaš instrument. Vaš kontakt sa ojačate da biste imali snagu da se ojačate i tako dalje. Vaš kontakt sa sobom je vaš instrument, vaš kapacitet za kontakt sa drugim je vaš instrument kojim, da kažem, lečite. Dakle, mi smo otvoreni za to da ljudi i različitih obrazovanja, i to jeste slučaj, se uključuju u psihoterapijski trening, bez obzira da li će oni na kraju tog procesa postati psihoterapeuti ili će taj lični razvoj njima biti značajan kao lično iskustvo. Znači, mi moramo malo, s jedne strane čuvamo ozbiljnost profesije, a s druge strane se oslobađamo one loše dimenzije profesionalizma gde je sad samo neko ako je, ne, svi smo mi ljudi i svi smo pozvani na kontakt. Isti ljudi na tim različitim fakultetima objedinjuju različite iskustva o kojima smo toliko već raz razgovarali. Upravo tako, i vrlo interesantno, u psihoterapiji ljudi iz raznih, završenih raznih fakultetima donose to svoje specifično iskustvo i zapravo obogaćuju psihoterapijsko polje. Hvala vam puno na razgovoru. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji i vremenu. Moj današnji gost bio je predavač Akademije Geštalt psihologije Nikola Krstić. Vidimo se i prijatan dan.